Kao što smo i najavili, naš današnji gost, ako možemo da kažemo gost, s obzirom koliko puta bio kod nas, je predsjednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije, Rodoljub Živadinović. Želim da mu se zahvalim što se uvek odazove našem pozivu i ovom prilikom tako da mu uručimo po jedan poklon, znak pažnje ispred našeg udruženja. Hvala lepo. Današnje predavanje će biti, kako si rekao, principi suzbijanja varoje, a posle predavanja su dozvoljena pitanja oko svega pa i oko povara. Rodoljube, imaš sreću. Hvala najlepše. Želim da vas sve pozdravim, se zahvalim na pozivu i zadovoljstvo mi je da se ponovo družimo. Evo, mi imamo zaista lepu saradnju u vašeg udruženja i Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Ja se uvek rado odazovem da dođem i održim besplatno predavanje, jer zaista je ta saradnja na visokom nivou i ja se vam na tome zahvalam. Danas imamo jedan zadatak da malo pričamo o suzbijanju varoje, to je, kako ja volim da kažem, principi suzbijanja varoje. Ono što nam je najvažnije da znamo, da bismo pravilno izabrali i način i metodu, pa i lek na kraju krajeva, jer nije moguće, nažalost, suzbiti varovu tako što će vam neko reći, evo ga, neki čudotvorni lek, pa vi samo kupite njega i primenite ga. Znači, to je nemoguće. Morate da znate mnogo toga i mnogo je važnije pravilan, da kažem, tretman u pravo vreme, pravovremeni, nego da izaberete, ne znam, i najbolji, najskuplji lek na ovome svetu. Ništa vam to neće pomoći ako ga date u pogrešno vreme, to jest u vreme kada varoa ne pravi veliku štetu pčelinjem društvu. Zato ćemo danas o tome da pričamo, onako malo detaljnije. Ja volim da kažem da je varoa neprijatelj pčelara broj 1 i ona to zaista jeste. Pčelari, mislim da još uvek, pre svega početnici, ne shvataju to ozbiljno. Ovi sa većim brojem godina iskustva shvataju, jer su sigurno nekad imali neki veći problem, pa su izgubili dobar broj društava, pa su videli koliko je to jedna opasna stvar, nimalo bezazlena. Ali početnici, posebno oni koji misle da sve piše negde na internetu i da od tuda mogu da uče pčelarstvo i nikad ne kupe ni jednu knjigu, a kamoli pročitaju časopis ili slušaju predavanja, razmenjuju iskustva, posećuju druge pčelare, verujte, oni imaju i najveće probleme. Počnu da pčelare. Ja ću vam reći tu najveći problem sa tim ljudima, jer ako hoće da shvate suštinu, moraju da razumeju sledeće. Znači, danas je na tržištu mnogo preparata. Zašto sam rekao preparata, a ne lekova? Zato što imamo u Srbiji 6 registrovanih lekova i najmanje duplo više preparata koji nisu lekovi, nisu registrovani, ali se i tekako hvale, promovišu, prodaju i na kraju krajeva dobar broj njih i ima dobru efikasnost, ali je pitanje šta se nalazi unutra. Ako ste juče slušali u Novom Sadu Zlatka Tomljanovića iz Hrvatske, mogli ste i na tu temu da čujete nešto, ali definitivno problem nelegalnih preparata je fantastično veliki. Zašto sam upotrebio tu reč? Zato što svi misle da su ti lekovi fantastični, iz prostog razloga što obaraju varovu onako kako bi pčelar to želeo, međutim, na kraju krajeva se ispostavi da to nije to i da je napravljena velika šteta. Jer vi ste imali slučajeva da se promovišu ti preparati nelegalni tako što se kaže da su ekološki. I normalno vi ako smatrate da su ekološki na bazi biljaka, vi dodirujete rukama, ponašate se tako bezazleno, jer to je, kako kažu, bezazleni preparat, i naravno trujete se istovremeno, i to jako mnogo, jer recimo u nekim preparatima je bilo i hemikalija koje su potpuno zabranjene za upotrebu. Znači, izbačene su iz svih sfera društva, to su tamo neke zalihe ostale, da kažem, negde na stanju, pa da se ne bace, ajde da ih negde uložimo, da ih gurnemo pčelarima, i naravno varoa pada, a kakve su posledice po pčelinje društvo, po pčelara na prvom mestu, po med, po vosak, to je neko drugo, nažalost, sporedno pitanje i to je naš, kažem, veliki problem danas. Imali smo prilike, ja lično sam pričao sa proizvođačem, po znacima navoda, jednog takvog preparata, on je sad već preminuo, ali kad je on promovisao taj preparat kao ekološki, ja sam ga pitao, pa ako je to zaista tako, da si našao biljke od kojih varoa pada u ovako velikom procentu, pa idi u Evropsku uniju, registruj ga, obogati se, što si došao u Srbiju, u sirotinju, da prodaješ neki preparat. Me razumete?
a u stvari on nikad tamo ne može da ga registruje, će tamo dobro da provere šta se nalazi u njemu i ne može da se nađe na tržištu. Nažalost, eto i u Sloveniji, iako je u Evropskoj uniji, desilo se nešto slično, postoje jedan takav preparat i u njemu je, koji je promovisan kao ekološki, a na kraju se ispostavilo da u njemu imate tri aktivne materije, što je, od kojih je jedna potpuno zabranjena za upotrebu u pčelarstvu i bilo gde. Prema tome, to su te tragične stvari, neko se obogatio na tome, ali mi smo pretrpeli veliku štetu, pre svega po zdravlje pčelara, a koliko je sve to uticalo na one koji su jeli med iz tih košnica u Sloveniji, to zaista niko ne može da spozna niti da shvati, jer je, znate kako, to su neuki ljudi koji se bave takvim stvarima, čuju nešto, naprave preparat, prodaju ga, on obara varo i svi su zadovoljni, po znacima navoda naravno, ali na kraju krajeva se ispostavi da je tu postojao veliki problem. Što se tiče same varoje, verujte da je najvažnije dati lek pravovremeno. Bez obzira koji ste lek upotrebili, čak i da je sa nekom malo manjom efikasnošću. Ako ste ga dali pravovremeno, nećete imati velike štete na pčelinjaku, naravno, osim u pojedinim godinama. E, te pojedine godine su pravi problem. I ja to moram da objasnim sada, jer to je ono gde padaju i početnici, pa i neki ozbiljniji pčelari, da kažem sa većim stažom u pčelarstvu, a to je što postoji, vi ste verovatno čuli šta je to kalamitet. Postoji kalamitet, recimo, gubara. Gubar se svake sedme godine nenormalno namnoži. To je, znači, jedan ciklični način razmnožavanja insekata. I konkretno, kod gubara je na sedam godina. I onda svake sedme godine mi imamo ogroman problem s gubarom. Ima ga i u ovih šest. Nekad i puno, nekad malo manje. Ali ga ima stalno, ali ne pravi velike, značajne ekonomske štete da traži, ne znam kako, da kažem, sistemsko suzbijanje. Međutim, svake sedme godine on se toliko razvije da napravi velike probleme. Ispostavilo se da kalamitet, ili bar nešto slično, postoji i kod varoje. Profesor Kulinčević, pošto selekcioniše matice od 80. godine u Srbiji, a pre toga je radio 16 godina na sličnim poslovima u Sjedinjenim američkim državama, u državi Ohio, na Univerzitetu Kolumbus, on je od 80. pratio kako se razvija normalno i varoa i tako dalje i zapazio jednu krivu po kojoj otprilike svake šeste godine varoa ima nenormalno mnogo. Šta to u praksi znači? Dođe početnik i kupi neki takav lek neregistrovan na crnom tržištu koji je upitnog i upitne i efikasnosti i bilo čega, ili primenjuje neku metodu kako on zna, jer on je pametniji od naučnika i od drugih pčelara, on je napravio metodu za primenu ovoga, onoga i tako dalje, i jedno, dve, tri godine on nema problema. I on je ubeđen da je razvio pravu metodu tretmana. Međutim, vi ne znate koja je od onih šest godina ta prva, druga ili treća njegovog pčelarenja, može da se desi da je on počeo da pčelari odmah nakon te šeste godine, u kojoj je varoje bilo mnogo. Varoje tad ima najmanje i normalno on tretira. Čime god da tretirate kad varoje nema mnogo, vi nećete imati vidljivu ekonomsku štetu. Naredne godine opet varoje nema mnogo, njegov lek nešto, mislim lek, po znacima navoda opet, obara neku varovu, opet nema ekonomske štete, tako neku godinu i on je ubeđen da je, jel tako, posisao svu pamet ovoga sveta i da je našao čudotvornu metodu za suzbijanje varoje. Kad dođe šesta godina, on ostane bez pčela. Neko počne da pčelari u onoj prvoj, neku trećoj, neku četvrtoj. Tako u proseku početnici izgube svoje pčele, ako neozbiljno pristupe pčelarstvu i suzbijanju varoje, otprilike tako u drugoj, trećoj, četvrtoj godini pčelarenja i onda, kako ja volim to da kažem, bude jeftinih košnica na prodaju. Pčelarstvo je veoma ozbiljna grana poljoprivrede. Kogod misli da može da pčelari, a da ne zna, odmah neka menja zanimanje, jer jednostavno nije ovo za njega. Vi imate mogućnost da danas u svetu nađete po jednu knjigu o svemu. Nađete knjigu o gajanju svinja. U njoj sve piše. Danska je tu najviše napredovala, oni imaju savjetodavnu službu koja je napravila po jednu knjigu o svemu. I tamo piše sve, i kako da gajite, i kako da lečite, i kako da hranite, i sve, sve, sve šta je najefikasnije, šta su naučne istraživanja pokazala kao najefikasnije. Tako imate knjigu i o kravama, o jabuci, o šljivi, ali samo jednu knjigu nemaju, o toj o pčelama. Znači, još uvek niko na planeti nije uspio da napiše jednu knjigu o pčelama, gde sve piše i da sve što pročitate primenite da nemate greške. A kod krava, svinja i ostalog je to moguće. Prema tome, to govori o kompleksnosti pčelarstva, da je to jedno jako složeno zanimanje i zato zahteva mnogo znanja, a pogotovo po pitanju suzbijanja varoje. Kao što ćete vidjeti na kraju današnje priče,
I suzbijanje varroje je krajnje jednostavno, samo što pčelari ne pristupaju tim osnovnim sistemskim stvarima ozbiljno, nego vrlo površno, uzdajući se samo u čudotvornost nekakvog tamo leka. Pčelari jedva čekaju da izađe neki novi lek, jer on je tako nov, dajte da ga koristimo, kao da je to ne znam šta, a u principu, verujte, nije. Svi znamo kako izgleda varroa, ja vas time neću zamarati. Jedan od velikih problema koje ona čini je, naravno, problem sa prenosom bolesti. Jer ona ne samo što iscrpljuje pčelu, vadeći iz nje hranjive materije za sebe, a uzimajući ih iz pčele, jer, pazite, njena veličina je otprilike kao jedna kornjača u odnosu na veličinu čoveka. Znači, kad bi uporedili čoveka, varovu i pčelu, to je isto kao da mi imamo krpelja na sebi veličine kornjače koji svaki dan iz nas vadi hranjive materije. I normalno da to mi ne bi mogli dugo da izdržimo, isto tako i pčela ne može dugo da izdrži. Ali problem sa varovom je što je ona, eto, igrom slučaja, sposobna da prenosi bolesti. Čak, kažu i američku kugu. A da ne govorimo o virusima. Virusi su nešto potpuno nama nevidljivo, je li tako? Ne samo što ga ne vidimo, nego i što ne možemo da spoznamo šta sve to virusi rade. Odmah da kažem da virusi nisu došli sa varovom. Virusa je tu bilo milionima godina. I to nije sporno. Samo što je nekada u jednom društvu bio jedan virus, u drugom drugi, u trećem treći, retka su bila društva sa više virusa, a danas to nije tako. Zašto? Zato što selimo pčele. Kad selite pčele, pokupite tuđu varovu tamo na cvetovima, putem zaletanja pčela, putem grabeži, trutovi ulaze u sve košnice. Znači, razmena varoje je neverovatno velika. I onda sa tom varovom dođu i drugi virusi koje vaše pčele nikad ne bi videle da su ostale tamo negde u šumi u stablu, da ih neki naš predak od tuda nije izvukao. Ako me razumete šta hoću da kažem. Tako da danas po posljednjim istraživanjima u svetu, a rađena su i u Srbiji, veterinarski fakultet je radio pre jedno 4-5 godina. Objavljena je ta slika Srbije, po regionima su radili gde koliko ima virusa. Znači, vi nemate danas pčelinje društvo bez 3 do 5 virusa. I ono vaše najzdravije na pčelinjaku ima najmanje 3 do 5 virusa i obavezno ima nozemozu. Znači, ne postoji pčelinje društvo bez nozemoze. Ja se sećam kad je 2006. dolazio Antonio Naneti, naša regionalna asocijacija iz Niša ga je dovela, i onda smo krenuli da obilazimo jedan od najuzornijih pčelinjaka na jugu Srbije. Ne jedan, izvinjavam se, dva. Otišli smo, odveli smo, on je uzeo kutice i pokupio pčele iz najboljih društava na pčelinjaku. U svima je nađena nozemoza. Prema tome, odneo je u Italiju na analizu. Prema tome, pošto tako mnogo virusa ima, problem raste. Ali raste problem iz još jednog razloga, što virusi, to treba da znate, to važi i za čoveka, postoje virusi koji su stalno prisutni u čoveku i ne pravimo nikakav problem. Znači, svi mi u principu u ovoj sali imamo, recimo, virus herpesa. Kako ja volim da se šalim, dobili smo ga kad su tetke i strine počele da nas ljube, čim smo se rodili, ili tako? I virus je u nama, i on sedi, i čeka. Šta čeka? Kad dobijete probleme? Pad imuniteta. Da li je taj pad imuniteta zbog loše ishrane, zbog velikog fizičkog rada, psihičkog, iscrpljenja, stresa, sekiracije, bola i tako dalje? Kad vam imunitet padne, zbog svih tih ili jednog od tih faktora, virus proradi i počne da pokazuje simptome, to jest pravi probleme. Prema tome, isto je tako i kod pčela. Što je više varoje i što više ta varoja iscrpljuje pčele, to će ti virusi ranije da se aktiviraju i da naprave problem. Ja vam tvrdim da ne postoji pčelinje društvo bez virusa deformisanih krila. Ali vi nemate pčele sa deformisanim krilima u svakoj košnici. Znači, uzmite bilo koju vašu košnicu za koju smatrate da je najbolja. Uzmite, je li tako, uzorak pčela i pošaljite na veterinarski fakultet u Beograd da vam utvrde da li imate virus deformisanih krila. Ja vam tvrdim, odgovor će biti da imate. A nema pčela sa deformisanim krilima, jer je vaše društvo u stabilnom stanju. Pobili ste varovu, dobro je nahranjeno, nema nikakav problem veliki i nema problema ni sa tim virusom. Doduše, ja sam imao priliku da vidim, da otvorim ćeliju legla, da iz legla izvučem pčelu koja je već pred kraj svog razvoja treba da izađe iz ćelije, da vidim da nema krila, to je da su deformisana, a da u ćeliji nema varoje. Znači, i to postoji. Svi misle uđe varoa u ćeliju i napravi problem. Ne. Dovoljno je da to leglo bilo loše ishranjeno. A to kad sam video, bilo je avgust mesec i bila je velika suša i nije bilo ni polena, ni nektara i tako dalje. Znači, loša ishrana dovodi do, kao i kod čoveka. Sve isto. Znači, ne postoji nikakva razlika. Priča je potpuno ista i zato virusi prave problem, jer smo ih danas pokupili u mnogo većem broju nego nekada i onda kad nam padne imunitet,
oni naprave mnogo, mnogo veći problem. Svi znate za ženku iz Varoja, ali mužjaka retko viđate, ko je malo pažljivije gledao, mogo je da ga vidi i uvek možete da ga vidite, jer kad Varoa uđe u ćeliju, ona snosi jaja i za mužjaka i za ženku, je li tako? I normalno posle toga mužjak oplodi ženku. Ali kad uđe samo jedna Varoa u ćeliju legla, šta se desi? Pa brat oplodi sestru, je li tako? To je ukrštanje u srodstvo. Bez obzira što je ovaj organizam jednostavan u odnosu na ljude, gde je posledica ukrštanja u srodstvo katastrofalna, u ovakvom organizmu sigurno da postoje posledice koje mi uglavnom ne vidimo, ali definitivno kada vi nemate tuđu varovu u košnici, varova se ne razmnožava enormnom brzinom. Kod kojih pčelara se varova razmnožava enormnom brzinom? Pa kod onih koji sele. Oni imaju najveće probleme. Zašto? Pa pokupe tuđu varovu, onda u jednu ćeliju mogu da uđu. Što znači tuđa varova? Genetski udaljena. I to vam je ono kao kad se, ne znam, ožene, venčaju Amerikanac i Japanka. Pazite, ne postoji udaljenija, da kažem, genetski sklop i normalno da se rađaju genijalci. Jer su to hibridi. I u toj prvoj generaciji vi dobijete vrhunske hibride koji daju fantastične rezultate. E, posle naravno dolazi do problema u narednim generacijama, ali taj prvi hibrid je enormno vitalan. Tako i kod varoje. Čim uđu dve varoje u ćeliju, raste verovatnoće da mužjak potomak jedne varoje oplodi ženku potomka druge varoje i na taj način vi dobijete enorman skok plodnih varoja. Jer varoja kad položi jaje, ona položi mnogo jaja. Ali se ne izlegne iz svakog jaja varoa koja će biti plodna. I plus to plodnost varoa stiče u poslednjim satima razvoja pčele. I zato nauka kaže, kad bismo genetskom selekcijom uspeli da spustimo razvoj pčele s 21 dana na 20, mi verovatno neko duže vreme ne bi imali problema s varom, dok se neka varoa ne prilagodi. Verovatno i u prirodi postoji neka varoa koja se razvije ranije. Ali ima malo i ne čini veliki problem. Ali kad bi to uradili, mi bi jedno vreme bili skoro bez varoje ili sa vrlo malo varoje, sigurno godinu, dve. Prema tome, zato što ne bi bilo plodnih potomaka. Varoje bi izlazile iz legla, ali ne bi bile plodne, ne bi mogle da ostavljaju potomstvo. Ovu fotografiju stavljam iz prostog razloga da vam nešto dokažem. Ovde stoji jedna devojka, jedan momak, ali evo da pitam muškarce, pošto je to kod njih izraženije, a ne žene, šta muškarac uradi kad vidi lepu ženu na ulici? A priznajte, je slobodno. Molim? Okrene se. Ja bih rekao, zablene se u nju. Znate, imate taj termin ovde. Zablene se u nju i ne vidi više ništa. Još ako se zaljubi, tek ništa ne vidi. Je li tako? Prema tome, tako i pčelari. Dođe taj prokleti 1. avgust. 1. avgust je poslednji trenutak za suzbijanje varoje. Ako imate uslove da krenete ranije, krenite ranije. 1. jul, krenite 1. jula ako nemate pašu, ako me razumete. Ali 1. avgust je poslednji trenutak. Zašto? Zato što, iako već krajem jula počinje polaganje jaja za zimske pčele, ipak je 1. avgust uzet kao neki prosek i kaže se, ako vi dozvolite da se zimske pčele u avgustu razmnožavaju, to je rađaju, u prisustvu velikog broja varoa, vi ste u problemu. Međutim, pčelari tog 1. augusta uvek imaju neka preča posla. Znači, jedan treba da ide na more, drugi treba, ne znam, da ide na neku proslavu, treći ima posla po kući, uvek neki izgovor nađu. Jedna anketa je urađena u Hrvatskoj koja je mene oduševila, u crnom smislu. Zašto me oduševila u crnom smislu? Pa pitali su pčelare, 2007. je bila anketa, kad je bilo ono veliko uginuće svuda pa i u Hrvatskoj, i pitali su šta mislite što su vam uginule pčele. Šta su oni tamo odgovarali, ne znam, ovaj razlog, onaj razlog, jedan navodio varovu, jedan navodio kugu, jedan navodio loše vreme, treći navodio nije bitno šta, a između ostalog, niko nije zaokružio da je kriv pčelar. A bio i pčelar u odgovorima. Pazite, ako nemate hranu u košnici, kako može pčela da bude kriva? Pa valjda je pčelar kriv. Kad imate varovu, kako može bude kriva pčela? Pa pčelar je kriv, nije se uzbio na vreme, tako? Znači, svi su drugi krivi, samo nije pčelar. Ali bilo je još jedno pitanje. Kad tretirate varovu? I sad su im ponudili 12 meseci da zaokružuju kojim sve mesecima tretiraju varovu na bilo koji način. Ja koliko se sećam, sad treba da uzmem te podatke, imam ih napisane negde, pa da stavim taj slajd. Verujte, postoji
anketa u kojoj to lepo piše, 40% svega počne da tretira na vreme. To je tragedija. Znači, nije ni većina, nego manjina. Većina je od septembra. Znači, čekaju septembar, tretiraju septembru, a šta se desilo u augustu? Pa gro zimskih pčela odgajeno je u prisustvu varoje i one su oštećene. Možete vi posle da tretirate ne znam čime, 5 lekova da koristite. Varoja je svoje učinila, šteta je napravljena, te pčele čekaju zimu, ući će u zimu, neće se dobro prezimiti, neće izimiti, bit će jako slabe i u proleće, naravno, nema dobrog razvoja. Prema tome, zapamtite ovo kao, zato sam stavio ovu sliku da vam ostane u sećanju, najvažnija stvar u suzbijanju varoje je pravovremeni početak tretmana. Nekad je i 1. august kasno, ali o tome ćemo tek da pričamo. Ja vam neću pričati sve o štetama u varoji, to sve znate, međutim, o ovom i tekako hoću da pričam, jer je ovo suština suzbijanja varoje. Ovaj slajd sada. Pre nego što se varoja pojavila, je utvrđeno da kranjska rasa pčela, koju mi pčelarimo, ima određenu količinu trutovskog legla i naučnici su se potrudili da utvrde kolika je to uobičajena, normalna količina trutovskog legla u košnici. Utvrđeno je da se kreće od 5 do 15%. Zamislite vi 15%, to vam dođe koliko, svaki šesti ram je čisto trutovski, je li tako? To je potpuno normalno. A šta nama piše u knjigama? Čim vidite trutovsko saće, loše izgrađeno saće, vadite taj ram napolje, stavite satnu osnovu da vam pčela izgrade, kako lepo piše u knjigama, kvalitetno radiličko saće. I sve je to lepo kad bi bilo tako. Od kako se varoa pojavila, sve se promenilo. Jer vi znate da varoa preferira trutovsko leglo za razmnožavanje. Zašto? Prvo zbog temperature koja je više odgovara, ali možda to mi mislimo. To naučnici misle da je razlog. Možda je razlog nešto drugo, a to je duži period razvoja trutova. Za 3 dana. Znači svaka varoa koja uđe u trutovsko leglo ostavit će šta? Plodno potomstvo. I zato se u trutovskom leglu varoa razmnožava maksimalno. Ali zna se i koliko. Kada ima normalne količine trutovskog legla u košnici, 92% varoa bira trutovsko leglo za razmnožavanje, a samo 8% radiličko. I vi sad gledate košnicu, sezona teče, med dolazi, sve je super. Vi varovu maltene i ne vidite. Trutovi su opterećeni, a radilice nisu. Međutim, jednog trenutka se desi šta? Pčele odluče da proteraju trutovi iz košnice. Nekad se to desi jako rano, nekad se desi jako kasno, a pre neku godinu, jedno 4-5 unazad, boga mi, varoa je, pčele su izbacivale trutove jedno 3 ili 4 puta. Znači, počnu da ih izbacuju, pa stanu, popravi se paša, počnu da izbacuju, pa stanu. Tako je bilo kod nas, u čitavom dole kraju, u celoj južnoj Srbiji, ne znam kako je bilo ovde, da li je bilo slično ili nije, ali to je godina gde je stvarno bilo neverovatno stanje. Međutim, ono u trenutku kada one reše da izbace trutove, to, čak i da ne počnu da izbacuju trutovsko leglo, dešava se to u ekstremnim uslovima, ali i kad ne počnu da izbacuju trutovsko leglo, tog trenutka pčele počnu slabije da hrane trutovsko leglo. Što bi se reklo, samo ga odrade koliko da ga odrade. Čim ga slabije hrane, ono više nije privlačno za varovu. Prema tome, čak i da ima trutovsko leglo, varova neće da ulazi u njega, već ide u radiličko leglo. Otprilike je to i period, pazite, kad kažem otprilike, to je u vreme kada je klima bila normalna, danas klima više nije normalna, to vidimo svi, ali to je otprilike kada one krenu da izbacuju trutove, tada otprilike počinje i period, trebalo bi da počinje period laganog odgajanja zimskih pčela. Tačno je da u knjigama piše da pčela odgajaju zimske pčele u augustu. Međutim, verujte, najviše, dominantno, međutim, verujte, one kreću mnogo ranije. Mi smo imali ovde jednog našeg pčelara u Srbiji, da mu ne navodim ime, nije važno, bolje on o tome da priča, koji je tamo negde oko 20. jula obeležio, ne znam, 50 pčela crvenom bojom. Znate, otvori košnicu 20. jula, zapamtite datum. 20. jula obeleži 50 pčela bojom i to je birao mlade pčela. No, vidi se koja je mlada, tek izašla iz legla, tako? I čekao je narednu godinu i nalazio ih žive u martu i aprilu. I to u velikom procentu, recimo 15 njih. Znači, dobar broj
pčela je izlegnut iz, koje su prezimele zimu, je izlegnut iz julskog legla. Ako je on 20. jula našao izleglu pčelu, pa kad je jaje položeno? Tu negde kraj juna, početak jula, je li tako? Prima tome, vrlo neobična situacija, ali kao što vidite, tako je. Normalno to zavisi od kraja do kraja, od klime, sve je to jasno, ali otprilike, kažem, ti se periodi poklapaju. I odjednom, kada ne samo što prestanu da gaje trutovsko leglo kako treba i ne samo što počnu da isteruju trutove, nego otprilike u tom periodu pčele počnu bolje da gaje radiličko leglo da bi proizvodile kvalitetne zimske pčele sa dovoljnom količinom masnog tkiva za prezimljavanje i tako dalje. Prema tome, vodite računa o tom periodu. Ja se sećam i nikad neću zaboraviti 2004. godinu, kad je bilo veliko uginuće pčela u Srbiji. Zašto? Zbog otpornosti na fluvalinat, one drvene letvice koje su korišćene godinama. Te godine mnogi su izgubili pčela. Znate ko je najviše izgubio pčela? Najažurniji i najpedantniji pčelari u Srbiji. Šta to znači? Čim vidi loš ram, on ga izbaci iz košnice i stavlja sat u ostavu da pčele grade radiličko saće. Broj trutova mali. I kad dođe godina, kad varoja ima mnogo, a eto i lek nije bio dobar, tog trenutka, normalno u takvim godinama i u takvim košnicama, radiličko leglo je mnogo opterećenije i prvo uginu ta društva kod najboljih pčelara, a kod onih naizgled loših, naizgled, pčele mnogo duže žive ili čak i neke su preživele, naravno, nisu ginule sve košnice. Jer, pazite, mi smo imali pčelara u Leskovcu kome je uginulo preko 200 pčelinjih društava, do poslednjeg. I kad smo išli da otvaramo njegove košnice, naravno, nigde pčele nema, ali saće je ideal lepote. Znači, nigde nije dozvolio da ima trutovsku ćeliju. I normalno, on je totalno stradao, nijedna košnica mu, to je pčelinje društvo, nije preživjela. Zato vodite računa o ovome. I moja preporuka vam je, kada dođe trenutak i primetite da pčele izbacuju trutove iz košnice, ako u tom trenutku nema paše, učinite nešto za svoje pčele. Tad se varoje sele u radiličko leglo. Dajte da pobijemo bar deo. Dajte im oksalnu kiselinu. Dajte im, ne znam, mralju kiselinu. Nešto što neće zagaditi košnicu, ni medično saće, ali ćete uspjeti jednim tretmanom da skinete 30%. Vi ste smanjili pritisak na radiličko leglo i imat ćete mnogo komotniji period suzbijanja varoa. Znači, svaka varoa koju tad oborite je premija. Svaka varoa koja se tad obori, a ima način. Znači, nemojte propustiti taj period, bit će vam sigurno bolje. Posebno to govorim za one koji sele ili za one koji ne sele, ali imaju jednu veliku prednost, a to je što su udaljeni, a to je što nisu udaljeni od drugih. Znači, drugi dolaze blizu njih. Uzalud vi ne selite ako svi dođu oko vas. To je isto koji da ste selili. A oni koji su udaljeni, pa verujte, totalno izolovani pčelinjaci, gde najmanje 5 km unokolo nema pčela. Pa taj pčelinjak, ljudi moji, ako se suzbije varoa kako treba, pa vi možete svake druge godine suzbijete varoa. Ona ne može se toliko razmnoži kada je samo vaša varoa i kada je samo u vašem pčelinjaku. Stepen zaraženosti, to je ta čuvena priča, dobro poznata, ali mnogi je prenebregavaju i ne uzimaju za ozbiljno. Nauka kaže da se varoa duplira mesečno. Šta to znači? Ako ste ušli u februar s 10 varoa, već u martu imate duplo, 20. A u aprilu, duplo nego u prethodnom mesecu, 40. U maju, duplo nego u prethodnom, uvek duplo nego u prethodnom mesecu. I ako ste ušli sa 10 varoa, a nema dolaza varoje sa strane, znači vaš pčelinjak je izolovan, onda ćete imati u augustu 640 varoa. Verujte, čak i da ne pobijete tu varovu, vi nećete imati nikakvu ekonomsku štetu, pobićete zimi kada je sva varoa na pčelama. Međutim, ono što kažu naučnici, maksimalno smete da uđete u proleće sa 50 varoa. I sad kad se to sve izračuna, ispada da oko 2000 varoa imate krajem jula, početkom augusta. Pazite, rekao sam oko 2000. Zašto sam to rekao? To je prva granica vidljive ekonomske štetnosti. Nekad nije bilo tako i o tome moramo da pričamo. Postoje jedno istraživanje iz Izraela staro, čim se varoa pojavila u Izraelu, oni su počeli normalno da istražuju. To je bilo mnogo, mnogo, mnogo davno, skoro nema pola veka, ali 40 godina, možda i jače, oni su pustili pčele da uđu u zimu. Kad više nije bilo legla, primenili su preparat, ne znam koji nije, ne sećam se, znate koliko je varoa pala?
u toj košnici eksperimentalnoj. 30.000 pčele su nastavile da zimuju, razvile su u proleći i nije im bilo ništa. Potpuno su normalno izimile, razvile se i donale med. I ja vas pitam, je to danas moguće? Znamo da nije. Sa 30.000 varova, već početkom septembra vi nemate pčele. One bi uginule. Razumete, kakav proleći, kakav razvoj, kakav med. Prema tome, to je tragedija i razlog tome sigurno leži, kako naučnici smatraju, upravo u onim virusima o kojima smo malo pripričali, kojih je danas mnogo više nego ranije zbog selidbe, mešanja pčela i varoja i tako dalje. Prema tome, granica štetnosti danas je od 2 do 4.000 varova. Da li je 2, 3 ili 4, to zavisi pre svega od pčelinjeg društva. Koliko je ono jako, snažno, vitalno, da li je jelo kako treba ili nije jelo kako treba, da li je u avgustu i u julu imalo dovoljno polena u prirodi ili nije imalo dovoljno polena u prirodi. Od toga najviše zavisi, jer taj polen je lek. U njemu ne samo što ima hranjivih materija, već ima i materija koje osnažuju pčelu i podižuju normalno imunitet, kao i mi. Mi znamo šta je dobro za imunitet, dobro je da jedemo voće, dobro je tako, sve znamo, tako i kod pčela. Ima i kod njihovoj hrani materija koja podiže imunitet, a plus, kad si ti dobro ishranjen, imaš dovoljno belančina, to je proteina, minerala, vitamina, svega onoga što ima u polenu, normalno da si zdrav i da ti virusi ne mogu ništa. Ali, ako uđeš u februar sa 100 varova, gde se pomera granica? Od 2000 se pomera već na kraj juna, početak jula. I onda, ko ne počne da tretira na takvom pčelinjaku 1. jula, a godina bude ona šesta, kada ima mnogo varoje, to smo malo pripričali, zbog kalamiteta, vi ćete ostati vrlo verovatno bez pčela, jer ćete napraviti prvu vidljivu ekonomsku štetu. Ili će vam društva samo značajno oslabiti. I normalno sad se pčelari pitaju, sve je to lepo, a šta ja imam od toga? E to je problem što niko nije ušao u dubinu da vidi šta je, kakvu korist vi imate od ovoga. Jer pčelar kaže, kako je da znam koliko varova ćemo proleći? Jer ja ako bih, kaže, brojao, ja bih odmah izvadio, izbacio iz košnice. A metoda je mnogo prosta. Sve što treba da uradite, to je da zimi date oksalnu kiselinu. Oksalna kiselina, praktično, u koju god metodu da primenite, čak i da malo pogrešite u dozi, ne može da ima efikasnost ispod 90%, može samo da ima više. U principu, to je efikasnost od 95 do 98%, ali ajde da idemo i da napravimo grešku, da damo manju dozu, da promašimo klube pomalo i tako dalje, vi ćete onda imati efikasnost od minimum 90%. Šta treba da uradite? Pa sve što treba to je da izbrojite koliko vam je varoje palo od tog tretmana oksalnom kiselinom. Ako je efikasnost 90%, koliko je ostalo u košnici? 10. Znači, prebrojite varovu, to je 90%. Podelite sa 9, toliko je ostalo u košnici, je li tako? Mnogo prosto. I vi znate koliko varoje je ostalo u košnici. I kad znate koliko je varoje ostalo, recimo padne vam 450 varova od oksalne kiseline. Pa u košnici je ostalo devetina od toga, to je 50, je li tako? To je ta gornja granica. Kad vam padne manje, sve što padne manje od 450, skačite od sreće. Padne vam 20, 30, super, razumete? Padne vam 90, ostalo u košnici 10. Znači, vi ste mirni. Ako ste izolovani, ponavljam, ako niste izolovani, šteta može da bude i ranija. Kolika, ne znam. Mi pčelari pravimo greške kada selimo pčele. Pogledajte, ja se sećam stalno tamo kod padine kad prođemo onim putem, pa kad vidimo one pčelinjake naređene jedne drugima na glavu pored puta, svi se nacrtali, da izvinete da ne kažem neku ružnu reč pošto me snimaju, pored asfalta, jedan od drugog na 10 metara pa i manje, i hoće med. Jel će biti med ako bude loša godina, pa nema za sve. Jel tako? Prema tom, a varoje, bit će za sve. I u lošoj godini, i u dobroj godini, uvek će varoje biti za sve i previše. Za letanja pčela iz pčelinjaka u pčelinjak. Evo juče u Novom Sadu Zlatko je govorio o onom zaletanju pčela između pčelinjaka udaljenih 700 metara. 18% pčela ulazi u drugi pčelinjak. Greškom! Pazite, znači pčela, zapamtite ljudi to, pčela nije genije. Mi je smatramo mnogo pametnom i ona jeste to što jeste, ona radi to što radi, sve to stoji. Ali pčela radi samo ono što je priroda naterala da radi. Jer svi smo se mi razvili pod uticajem sredine, kroz evoluciju. Prema tome, ta pčela je naučila da nađe svoje stablo u šumi. Ali po metodi koja je njoj bila neophodna.
A metoda je prosta. Stablo je bilo ovde. Gde je naredno stablo? Pa najmanje na 4-5 metara udaljenosti. Ali nema u svakom stablu pčela. Nego je možda naredno stablo s pčelama 3 km, možda je kilometar, možda je 5. Ali nije na 3 cm. Kao što mi to danas uradimo na našim pčelinjacima. Dođemo na livadu, livada 2 hektara, a mi naređamo košnicu jednu do druge. Povećamo procenat zaletanja pčela, povećamo procenat ukrštanja van srosta i normalno varova cveta. Razmnožava se samo tako. Prima tome, udaljenost pčelinjaka od drugih je presudna, udaljenost košnice od košnice je presudna. Što je više udaljite, to je bolje. Pčeli ne veruju u ovoj priči, a ja ću vas naučiti kako da proverite ne na 700 metara. To ne možda proverite, ali možda proverite na 2 metra. Ja sam proverio i to svima pričam, da proverite svi. Možda Rodoljub došao ovde danas da vas laže. Imate dve košnice, udaljite ih 2 metra jedno od druge. Jednu svedite na plodište, jednu stavite da ima 3-4 metrišta, da bude visoka. I ostavite ih tako neko vreme, 3 nedelje, 4 nedelje, nebitno. Svaka ulazi u svoju košnicu, je li tako? Za 2 nedelje. Sva metra, u jednom trenutku dođite na pčelinjak, u 10 sati ujutru, nebitno, 11, kad pčele već lete uveliko, sva medišta s jedne košnice premestite na drugu. Sad je ona što je bila mala visoka, a ona što je bila visoka je mala. Šta će se desiti, šta mislite? U ovu što je bila mala, a sad je visoka, ulazit će sve pčele, a u ovu što je bila visoka, sad je mala, neće ulaziti skoro nijedna. Proverite. Znači, vi ste je prevarili promenom okruženja. Samo promenom okruženja. To je ono, skidamo nastavke, nosimo na vrcanje. Šta se posle toga desi? Pa to je šov. A kad je to? Pa normalno, u sred sezone. Baš pred gajanje, jel tako, zimskih pčela. I onda izmešamo varovu i normalno imamo problem. Mislite o tome uvek. Udaljavajte pčele. Pravite što više orijentira. Ne trpajte se jedni drugima na glavu, dobit ćete tuđu varovu. Idite u atar, bežite od drugih. A mi sve trčimo jedni preko drugih. Čim vide neki dobar pčelar otišao negde, svi trče za njim. Pa koliko ja znam dobrih pčelara, velikih pčelara, mislim velikih, ne po visini, nego sa brojem košnica, koji su mi rekli koliko sam ja, kaže, mesta morao da napustim, jer gde ja odem, svi za mnom. Kao on zna sad gde medi. Pa medi svuda ako imaš mozak da odrediš gde se paša nalazi. Za to treba da imaš informacije, treba da imaš znanje. Prema tome ništa nije jednostavno. Ali s druge strane, trčati za nekim, to samo znači pokupiti njegovu varovu i ništa drugo, a sebi smanjiti prinos i njemu normalno, zato što ste se natrpali na jednoj lokaciji. Međutim, sve je ovo lepo dok je tako bilo. E sad, da li je tako i danas, ne znam, ali znam za Kanadu. 2006. godine u Kanadi su otkrili da se njihova varova razmnožava, duplira, ne više na mesec dana, nego samo na 22,4 dana. Znači, situacija je postala još gora. Još ranije se varova razmnoži do kritične granice i ti tretmani protiv varove sve se više pomeraju unapred, a unapred je šta? Pčelinja paša. Zato sam vam i rekao malo pre, svako ono izbacivanje trutova iskoristite da smanjite malo broj varova. Nećete ništa strašno desiti, ako to uradite, osim što ćete pomoći pčelama i na taj način sprečiti mnogo toga. Ali s druge strane, nemojte nikad tretirati pčele u rano proleće. Jer za tim nema razloga. Ako vi zimi date oksanu, pa pobili ste varovu, koga bijete u proleće? I kad pravite strategiju suzbijanja varove i izbora preparata, mislite o jednoj mnogo, mnogo važnoj stvari. A to je da broj tretmana bude dovoljan da pobije varovu, ali da bude što manji, da bi smetao pčelama što manje. Kad kažem smetao pčelama, da i to objasnim. Postoje naučne istraživanja o bukvalno svakom preparatu koji se koristi za suzbijanje varoje. Koliko taj preparat smeta pčelama. I to su utvrđivali preko smanjenja nosivosti matice. Znači, svaki preparat, da li on bio klasična hemikalija ili organski, da li je to timol, mentol, kamfor, ili je to amitraz, fluvalinat, kumafos i tako dalje, svaki od prvog do poslednjeg smanjuje broj poleženih jaja ostane matice. Raspon je od 6 do 14%. Zavisi od preparata. Jedan smanjuje 6, jedan smanjuje 10, jedan 12, jedan 14. Znači minimum 6, maksimum 14. Da uzmemo prosek da je 10. Tretman pčela u proleće za preglavne paše. Smanjivam broj jaja poleženih za 10%, je li tako, u proseku. Pa smanjit će vam i snagu društva za 10%, je li tako?
Imaćete slabija društva za pašu, a koga ste tukli, onih 50 varoa ili onih 10 što vam je ostalo? Znači, zbog 10 varoa smanjite svoju snagu društva za 10%. U ovim klimatskim promenama i 5% je mnogo, a kamoli 10. Prema tome, nemojte upropaštavati svoje pčele, mislite o tome. Ovdje sam stavio jedan, malo pre smo pričali detaljno o registrovanim lekovima, ali da pojasnimo neke stvari. Uzeo sam primjer Hrvatske i Srbije. Hrvatska danas ima 10 registrovanih lekova za varovu, a Srbija ima 6. Odmah da kažem, pčelar će reći, pa Hrvati imaju više. A to je, ljudi moji, obična laž. Imamo potpuno isto. I u ovih naših 6 i u njihovih 10 ima samo 5 aktivnih materija. Jer to kako će neka fabrika da nazove lek na bazi amitraza, fluvalinata, nebitno, to je potpuno nevažna stvar. Jedan će da ga nazove ovako, drugi će da ga nazove onako, ali je bitno šta ubija varovu. E, to je ta aktivna materija, hemikalija, koja ubija varovu. A oni nazivaju to raznim imenima. Pa kao što imate ova različita sredstva za pranje sudova. I vi mislite da se ona mnogo razlikuju? Naravno da se ne razlikuju. To je skoro identično. A jedno nosi ovo ime, jedno nosi ono ime, svako veče ih reklamiraju po televiziji, ili tako? Prema tome, takva je priča i ovde. Naučite se da gledate koja supstanca ubija varovu, naučite sve o toj supstanci. Ako mislite da ćete kupiti registrovan lek i dobiti efikasnost, to nije nikakva garancija. Jer pčelar pita, ako kupim registrovan lek, da li ja imam garanciju da ću pobiti varovu? Pa naravno da nemaš. Jedina garancija kod kupovine registrovanog leka je da je u njemu ono što na kutiji piše. Jer taj lek neko nekad proveri šta je u njemu. A onaj neregistrovani niko nikad ne proveri, pa zato imamo, kao i mi što smo imali, i Slovenci što su imali i tako dalje, preparate koji se reklamiraju kao ekološke, u stvari su teški otrovi i normalno posle jao meni. I, Slovenci kad je kod njih pukla ona bruka i kad su našli u tom preparatu koji je reklamiran kao ekološki, 3 aktivne materije teške hemikalije, to se normalno čulo u medijima, za 40% je smanjena prodaja meda u Sloveniji. Trebalo je skoro 2 godine da se vrati na stari nivo. 2 godine objašnjavanja, pričanja i tako dalje. 40% manji promet zbog bruke. Takvih bruka je bilo mnogo. Imali su Španci, oni su koristili, ne znam da ste čuli, taj preparat zove se Asuntol. To je u stvari kumafos za primjenu u nekim drugim granama, ne u pčelarstvu. Oni su ga koristili, sipali onaj prašak po pčelama, napunili med otrovom i onda kad se to otkrilo, pukla bruka i Španija imala problem veliki sa izvozom meda i dan danas najjeftiniji med je, pogledajte, Španija iz cele Evropske unije. Znači, nisu se ni do dan danas oporavili, od toga je, Boga mi, prošlo jedno, nemojte me držati za reč, ali jedno sigurno 10-12 godina, ide vreme brzo, tako da ne mogu baš biti siguran. Napisalo je o tome i u pčelaru, pa možete, ko ima stare brojeve, može to i da nađe. Kad odete po našim izložbama, pa nema šta nema, tako. Inspekcija gleda kroz prozor, ne kontroliše ništa, tamo nemate šta nemate, znači to je izbor neverovatan. I naravno, pčelar se sada pita šta da koristi, ja samo jedno mogu da vam kažem, naučite sve o svakom preparatu.